Upravo sam razgovarao sa vašom učenicom koja je bila na međunarodnom takmičenju u Italiji. Ona je jako zadovoljna svojim utiscima, pa evo da čujemo vas. Vi dugo, jako dugo sa njom radite. Tako je, ja toj generaciji učenika predajem od prvog razreda, znači ovo je 8. godina i jako sam zadovoljna onim što smo postigli. Pre svega mi smo se spremali za dve vrste takmičenja, i za republičko takmičenje i za ovo međunarodno takmičenje. To su dva različita odvojena takmičenja. Na republičko takmičenje plasiralo se 5 učenika naše škole iz engleskog jezika, što je takođe najveći broj na nivou okruga. A jedino Vera je uspela iz celog grada, a jedna je od 4 učenice iz Srbije koje su uspele da se takmiče na ovom takmičenju u Italiji, da se plasiraju, i ona je ostvarila 93% znanja, znači bodova tamo na tom takmičenju, što je izuzetno visok procenat i mislim da je veliki uspeh. Ona je rekla da nije osvojila neku od nagrada, ali eto, sam procenat govori, 93% zaista jako dobar rezultat. Tako je. I mala je razlika bila među finalistima, znači oni su se, bukvalno je bilo po pola poena ili po poen razlike između njih koji su presudili ko će uzeti neko mesto. U kom se gradu takmičenje održavalo? Takmičenje je bilo u Lido di Jesu, u blizini Venecije. Vi ste bili u svojoj učenicu? Naravno, bila sam sa njom, razgovarale smo posle svakog urađenog dela, delile utiske, savjetovala sam je i tako.